Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Kako nam se bliže božićni praznici, ja želim da podelim sa vama kako ja pripremam pogaču za badnje veče, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Ovdje imam mlaku vodu, sipat ću malo, nekih 150 ml i kvasac, 8 g suvog kvasca, može pola kockice svežeg, oko 20 g i jedna kašičica šećera. Kašika dve brašna. Dodat ću ostatak mlake vode, negde oko 400 ml, vidjet ću da li je to sve. Ovdje imam 80 ml ulja, običnog suncokretovog, i dodat ću brašno. Jedna i po kašičica soli. To je sve što nam je potrebno za tijesto. Sad ću samo da dodam postepeno brašno i da zamesim tijesto koje će da odstoji jedan put da naraste. Testo je fino mekano, 600 g brašna sam potrošila i treba da bude ovako mekše jer će biti lepše. Evo, testo je umešano, stavit ću u vanglicu, samo jednom da naraste. Pokrijem krpom i čekamo. Ja sam pripremila ovog puta tepsiju od 30 cm jer želim da bude onako mala, lijepa, tako da ćemo u nju da pravimo. Sad ćemo testo da podelimo na 9 loptica. Ja ću da vam pokažem kako ja pravim oblik ove pogače za badnje veče. Testo je jako fino, mekano. Oblikujemo blago loptice. Jako je jednostavno, a vidjet ćete, jako je lepa. A ja sam već pripremila testo koje ću da koristim za ukrase, za krst i tako još nešto što ću da pravim. To je obično samo brašno, soj i voda, da znate, kao za slavski kolač. Ova prva loptica je 200 g, ja sam ih merila da bi mi bile iste i ona ide na sredinu, a ove male, one su po 100 g. One će da idu okolo. Od ovog testa za ukrašavanje ja samo pravim cvjetiće, listiće i jedan krstić i to je sve. I ovako ove male kuglice koje ću da stavim tamo gdje ima prostora. Evo, to je sasvim dovoljno. Ove male loptice stavit ću ovdje između. Čisto da popunimo ove praznine. Evo kako kolač izgleda. Sad je potrebno da pre pečanja premažemo, stavimo znači malo ulja preko. Rernu sam već zagrajala na 180 stepeni i pečemo nekih 20 minuta. Tako da dobije lijepu boju. S tim da ću ja, isto kao i slavski kolač, da 10 minuta pre izvadim iz rerne i stavim ove ukrase. I vratim da se to prosuši još par minuta. Evo, ukrasi su spremni i kolač može da se peče. Evo, kolač je pečen. E sad ću da izvadim iz tepsije, evo kako je lijepo dozdo, i stavit ću u pleh, znači nije pečen još, treba mu još nekih možda 10 minuta. Ja sam pripremila lepak, rekla sam vam da treba da bude ovako gusto, brašno i voda. Ja sam ukrasila i to je sasvim dovoljno. I vratit ću sad u rernu samo par minuta da se ovi ukrasi lijepo zalepe i prosuše i kolač je gotov. Evo, dragi moji, kao što vidite, pogača za badnje veče ili kolač za badnje veče je gotov. Jako lijepo izgleda, mek je kao duša. I žito i sve ono što nam ide za badnje veče, ja sam se potrudila da to lijepo napravim ovako da vi to lijepo vidite. Stvarno mi se sviđa. Predivan je. Vidjeli ste da je jednostavno da se napravi, da ništa nije komplikovano, ali evo,
slomit ćemo sad ovako. Malo samo. Evo. Kao duša. Ovi ukrasi su jestivi, naravno. Malo su slanši, ali ne smeta. Ja se nadam da će da vam posluži ova ideja da napravite za vašu porodicu, eto, bliži nam se Božić, i da napravite ovakav kolač za Badnje veče. To bi bilo sve za ovaj video. Vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.